Što se na Dragnju tiče, morat ću da tražim od vas da malo prokomentarišete i kulturu. Uzeli ste Dom vojske, Dom kulture, sređena je, ajde da kažem, pozorišna sala ili sala. Urađeno je dosta, istorijski arhiv, novi objekat. Pa, gde, ajde da vam ne uzimam gde, odgovor. Gde god čačnemo, vidimo koliko smo radili. Dakle, kupili smo Dom vojske, sada treba da to radimo projektnu dokumentaciju za sređivanje Doma vojske. Što se tiče Doma kulture, preuredili smo salu i hol. Biblioteku smo smestili i rešili prostorno, smestili smo je u Dom vojske, izgradili smo potpuno novi arhiv, formirali turističku organizaciju, rekonstruisali delimično objekat na muzeju, potpuno obnovili tvrđavu, u kojoj god oblasti, da pitate, mi imamo ne jedan, nego mnogo rezultata. Kad smo pomenuli javna preduzeća, da se podsjetimo i na sport, znači sportski centar nije postojao. Čekajte, sad ću vas pitati, ali pre toga, ja moram da budem iskren, da nije razumevanja gradske uprave, mediji u Pirotu ne bi postojali. Vi ste najavili da će se sredstva i povećati što se tiče medije. Ja pravim neke znake jednakosti, stavljam između medija, sporta i tako dalje, i običnom pitanjima su mi na kraju. Ali evo, i to je neka iskrena zahvalnost. Mi trpimo neku kritiku opozicije da izdvajamo novac za medije da bi se mi promovisali. Ja mislim da to uopšte nije tačno. Dakle, ljudi u Pirotu zaslužuju da budu obavešteni o događajima koji se dešavaju i u oblasti sporta, kulture. Jednostavno, informisanje je sastavni deo života. Ne možete da budete neinformisani. Pa vi ako ne znate šta se dešava u pozorištu, kako ćete da odete na predstavu? A s druge strane, stanje u medijima, zbog toga što je država kao vlasnik izašla iz medija, je loše, u smislu da su ljudi koji se bave ovom profesijom ostavljeni na cedilu, na tržištu koji ne može da generiše dovoljno novca. I da nije lokalne samouprave i lokalnih samouprava u Srbiji, teško da bi opstali mediji. I mi smo toga svesni i poštujemo, naravno, proceduru nezavisna komisija i javni konkurs za finansiranje medija. Ove godine smo izdvajali, ako ne grešim, 24 miliona, a ove godine ćemo povećati to za 1,5 miliona na 25,5 miliona za konkurse u 2019. Ja moram javno da priznam, bez obzira što ima različitih komentara, ali za sve ovo vreme, niko me nikada kao vlasnika medija iz lokalne samouprave nije pozvao i rekao: napiše to, nemoj da napišeš to. S tim u vezi hoću da kažem da ova sredstva koje dobijamo omogućavaju da ljudi žive. Programska politika medija je isključivo naša. Evo, to iskreno kažem i mogu da pogledam u kameru. Programska politika televizije Pirot je njihova programska politika i ostalih medija, naravno.